O čemu je Brazda vlog? Pa, zašto baš Brazda, da. Zašto ime Brazda? Okej, prvo mislim da je bilo interesantno da znaš o kakvom se blogu radi. Znači, da se znati da uglavnom se susrećemo sa blogovima pojedinaca, a tačnije to su nekakvi dnevnici, individua koji žele da podijele svoje razmišljanja sa drugim ljudima u internet zajednici. Što se tiče Brazde, radi se ne o pojedincu, nego o nekih više od 10 pojedinaca koji na neki način imaće svoju autonomiju. Ne na neki način, nego hoće, s tim da svi mi imamo neki zajednički cilj i zajednički osnov, a to se stvari više odnosi na način na koji mi izražavamo ta svoja razmišljanja na našem blogu. Bilo je dobro da znaš prije nego što počneš da budeš vjerni pratilac našeg bloga i saradnik i tako dalje, da to nije isto tako blog koji se fokusira samo na tekst. Brazda je multimedijalni blog, što on je to totalno super. Znači, šta će sada Znači, osim da teksta, osim fotografije, zdravo šio, i šio je na svoj blog. Da. Znači, osim teksta, fotografije, moguće je raditi, odnosno radit ćemo videozapise i audiozapise. I objedinit ćemo to na nekih 4-5 socijalnih mreža. Dobro, a čime će se konkretno, znači kojim temama će se baviti blog? Znači šta ćete pokrivati? Da li će to biti nešto specifično ili... Pa ništa, mi ćemo se kulturno satirati od oranja i šta to znači? I to kulturno satiranje od oranja naravno nas je podstaklo da i sam taj nekakvu zajednicu blogersku nazovimo Brazda, budući da smo mi jedna zemlja seljaka na brdovitom Balkanu i odnosno ne radi se samo o našoj zemlji Bosni i Hercegovini, nego se radi i o drugim zemljama u okruženju, kako da iskoristim taj savremeni izraz, u regionu. I znači svi smo mi te male seljačke zemljice na našem dragom Balkanu. I osnovna grana i način preživljavanja i razvoja društva je naravno poljoprivreda. I budući da mi svi volimo poljoprivredu, te brazde, tvaranje i kopanje po zdravom mozgu, mi smo se naravno odlučili da se to zove Brazda. Što se tiče tema, svi blogeri Brazde su zainteresovani za različite društvene teme. Radi se o umjetnosti, o odnosima u društvu, mladih, starih, obrazovanih, neobrazovanih, želja, potreba i tako dalje. Zatim imamo frendove na blogu koji će raditi, naravno, u koji će blogati. To su ljudi koji dolaze iz LGBT zajednice i što smatramo zajedno svi da je jako dobro, da i o tome konačno se malo više pogovorimo javno, ali bez ikakvih pritisaka međunarodnih zajednica i tako dalje. Zatim, ne znam, šta god, ono. Dobro, kad spominješ blogere, zanima me koliki je, koliko će biti stari, znači, članova od bloga, odnosno koliko ljudi će da piše. Da li imaš neki određeni broj ili... Ja, kad brojim, koristim 10 prstiju. Ima više od 10 ljudi. Više od 10 ljudi. Pa neki kao koliko sam kadra da prebrojim ovo rano jutro. Dobro, šta možemo očekivati u narednih nekoliko meseci?
Pa u narednih nekoliko mjeseci možemo da očekujemo poboljšanje vremena. Tendencije su vrlo dobre, odlične. Što se tiče brazdi oranja. Mislim da sad dolazi pravo vrijeme za poljoprivrednike i da će svi klimatski uslovi biti odlični. Tako da očekujem da, odnosno želim silno sanjama od tome. Da, zanima me kako postati član bloga, da li je potrebna neka veza ili... Pa ništa, stara, Pa ono, da neki novac mida, znaš, da može ili što? No, novac je bajka svih otvaranja vrata i prozora bjelašnica. A što si moja Da li je potrebna veza da se piše za brazdu? Apsolutno, da je potrebna veza, dakle, da se da no ide broj 10.000. Koji je novac u pitanju, da, apsolutno. Cena prava, nica. Htjela sam da te pitam još... I da, ne znam da sam ti rekla, ovo će sigurno te zanima. Mislim, sad onu šalu na stranu. Dobro. Stranu na šalu. Da, poenta bloga je u stvari da se bavimo svim ozbiljnim i neozbiljnim temama, ali kroz nekakvu prizmu satire i zato se mi i satiremo od oranja i brazdama i kako sam ih ona neki dan rekla, taj smo zabrazili i a mislim dobro i sad ima tu još i taj light motiv da mi se zaista volim.